Prošlog petka Univerzitet Johns Hopkins ovde u Vašingtonu održao je jednodnevnu konferenciju o procesu demokratizacije u Evropi i Evroaziji od pada Berlinskog zida 1989. Na skupu je učestvovao Ivan Vejvoda, izvršni direktor Balkanskog fonda za demokratiju. Po njegovim rečima, skup je, pored ostalog, razmatrao ulogu Sjedinjenih država u reintegraciji postkomunističkih zemalja u Evroatlantsku zajednicu. Smatra se da je podrška Amerike tim procesima, podrška Evropskoj uniji izuzetno bitna za uspeh ovih procesa i uzeti kao primer ovo što se događa upravo ovih dana kada Amerika i Evropa zajedno u Bosni imaju jednu inicijativu kako bi pomogli otvaranje daljeg puta integracije Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju i podvučeno je to da je bilo značajno da je Bosna i Hercegovina zvanično dala svoj zahtev za ovaj akcioni plan za članstvo u NATO pre dve nedelje. Kako je ocena situacije u Bosni? Postoji jedna zabrinutost da Bosna i Hercegovina ne zaostane za ostalim zemljama. Posebno posle Lisabonskog sporazuma, odnosno irskog referenduma koji je otvorio dalji put, posle izbora u Nemačkoj, ocena je da će krenuti dalje proširenje. Hrvatska je blizu kraja pregovora, Srbija će verovatno da da zahtev za kandidaturu do kraja ove godine i prosto se osjeća da voz ponovo kreće i da je opasno ukoliko neke zemlje zaostanu, jer to onda znači da region kao takav ne može da doživi ono što je bitno, a to je dalja stabilizacija. Da li ste samo vi izlagali u Srbiji? Ja sam na jednu opštiju temu govorio upravo o ovim uticaju Evropske unije u procesima demokratizacije, pa sam uzimao Srbiju kao primer i naveo sam koliko je značajna, recimo, pravosudna reforma koja se danas obavlja u Srbiji, a to je delimično između ostalog, recimo, naučena lekcija iz činjenice da Rumunija i Bugarska vidimo da danas imaju velike probleme, ali nisu neke bitne reforme u državnoj upravi, u pravosuđu ostvarile i tako ne mogu da se suočavaju sa korupcijom i organizovanim kriminalom. Mislim da je jedna od malih prednosti naših zemalja koje dolaze na kraju ovog voza evropskih integracija upravo to da možda možemo nešto da naučimo i čini mi se da je primer pravosudne reforme u Srbiji upravo jedan takav dobar primer. Vi su vašu nastupu govorili kako zemlje tog regiona sve više sarađuju. Jeste. Čini mi se da je to jedna neispričana priča, jer prosto nije atraktivna za naslovne strane, stranice novina i TV dnevnike. Vidimo, mi koji živimo u regionu, jedno dnevno proširenje saradnje od i sad bez nekakvog posebnog reda političara, policija, pravosudnih organa u borbi upravo protiv organizovanog kriminala. Pomenuo sam ovaj slučaj ubistva Pukanića u Zagrebu koji je zaista doveo do mnogo dublje saradnje između policije Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije, što je dovelo do hapšenja. Zatim u trgovini i u ekonomskoj saradnji, ekonomska kriza sa kojom smo suočeni i svi u svetu je pokazala koliko smo zavisni jedni od drugih u regionu. Pospešuje se, dakle, međusobno ulaganje, međusobna trgovina, da ne govorimo svim ostalim oblicima od sporta preko kulture, obrazovanja, saradnje u oblasti sliva Dunava i Save, na primjer, sada pogotovo na klimatskim promenama. Mislim da je to jedna tema koju će naš region tek morati da se suoči sa njim. Da li administracija predsjednika Obame menja politiku prema proširenju Evrope, prema regionu? Mislim da je administracija zaista podvukla činjenicu koliko je važno da se dovrši taj, kako oni kažu, nedovršeni posao na Balkanu, da se sve naše zemlje Zapadnog Balkana postanu članice, verovatno i u NATO, svaka pojedinačno će o tome odlučivati, ali takođe ono što je bitno, mislim da je ova administracija shvatila koliko je značajan položaj Srbije u ovom našem malom regionu, ima nas 20 miliona ukupno, ali kada ste najveća zemlja i to u Americi znaju da razumijem kolika je težina činjenica da je neka zemlja veća ili manja, dok ta zemlja koja je veća ima nešto malo veću ekonomsku snagu, ne sedne u toj slagalici integracije na svoje mesto i zato mislim da su oni toliko sad angažovani upravo da pomognu Evropi da se taj posao što pridovrši.
sa Ivanom Vejvodom, izvršnim direktorom Balkanskog fonda za demokratiju, razgovarala Jela De Franceschi.